Club S. Harry Potter Harija, da ti ko čovjek oprostim na talasima Radija S. Dobro jutro, sve neke ljubavne pesmice. Ova nedelja će se baš lepo onako ljubavno završiti, nadam se. Počeli smo je potražnjom za Evom. Vladimir koji nas je zamolio da pronađemo slatku malu devojku iz Skoplja koja je bila u Americi pre 10 dana. Ali kako je video u njujorškom metrovu i tamo je zaboravio tu ceduljicu sa Evinim podacima, morali smo da priskočimo u pomoć, jer verovatnoća da će u Njujorku ponovo videti je kolika. Pa Eva su međuvremenu vratila u Skoplje, mi smo je tražili i našli. E, čak su i novine pisale o tome, znaš. Šta kažu? Ja da pričam na makedonskom. Izvolite, molim vas, dosta sam ja, ajde malo i ti vežbaj. Stanova zbor za Crnogorackog zapoznao, sad ona daje izjavu. Da. Ona daje izjavu i če je dala izjavu, zamisli to je. Stanova zbor za Crnogorackog zapoznao vo metro, dode kao odevna gostika i tetka mi. Znači, bila je u gostima, tetki da odnese lek u New York. Verovatno, da. Ne zapozna jedna drugarka, znači upoznala ih je drugarica. Da. Naša ta sredba traješe kratko, samo se zapoznav me i kratko razgovarav me. Da. Ovaj povik za mene beše golemo iznenaduvanje, iznenađenje, veliko naravno, za nju. Naravno, ne, ono duvanj, da. Vistinski šok, veli Eva za kurir, ono baš se šoknula od prilike. Nije verovala, pa da. Šta kaže dalje? Na prašenjeto delike odgovori na pojkot i delike se saglasi na ušte jedna sredba. Eva za kurir veli deka se ušte evo šok i deka saka da iskontaktira so nego samo malku da se smirate emocijete. Eto, skapirali ste, malo se smiri da se sve slegne, da se situacija slegne i ona će rado iskontaktirati Vladu, pa da. A i Vladimir se javio umeđu vremenu, odnosno jutros, i šta je rekao? Eva, ja sam izgubio bio tvoj Facebook profil kad si mi dala, ništa, htio sam samo da se obrati, volio bi eto čisto da se čujemo, bilo je zanimljivo te vidjeti u vozu i ne bih htio da napravim nikakve neprijatnosti u vezi čega, nadam se da ćemo se sutra. Ćao Vlado, bravo. Evo, ako slušaš, javi se slobodno, ne ujedamo. Ako ne nama, znaš ko te u ostalom očekuje. Mi se čujemo sutra od 6. Ćao. Ćao. Radio S.